Marinković, pevač, moj gost danas. Samo da vam kažem da sam ja imala to zadovoljstvo uživo da čujem sada. Upravo dok ste vi gledali spot, ja sam i uživo čula kako to zvuči. Zvuči još bolje, verujte mi. Ivane, dobar dan, dobro mi došli. Kažu narodni pevač, zapravo vi sve pevate. I pop pevate, kažu i operu pevate. Kako to je? Da, ali da vam kažem, dok sam pripremala i tražila šta da pustim našim gledocima, čula sam i cover koji ste uradili i Franka Sinatra, Maju E. I ja se raspametila. I did it my way. Tako će mi se zvati koncert. Dobar dan prvo. Poštovani gledalci, svima drago mi je, velika mi je čast i zadovoljstvo da sam u Nišu i evo ovako na bum sa Zone Plus da se javim. Pozvali su me prijatelji, prepoznali su to da mogu da im budem gost. Hvala na tome, Olja, i vama i Žiki, uopšte vašoj televiziji, znači domaćinima. Ja moram da kažem da je tu moja Seka Ivana, koja je napravila kopču, moja Ika, i tu smo i zajedno. Tako da, ovaj dan kažem, veliko je zadovoljstvo, je dugo, puno godina, znate i sami, i sa grupom i tako da sam dolazio i boravio. Decenije su iza toga i one obavezuju. Obavezuju tim pre i evo sad je nekako vreme došlo, stekli su se uslovi da ja polako pripremam moje solističke koncerte. Vidjet ćemo šta kad zavisi. Znate, mnogo faktora ima, tako znate je, i sami. Tako je, znaš da se nešto desi, da, ali dobro. Da, ponudi ono što ste malo pre rekli, onako širu lepezu stilova, malo ljudima od tih narodnjaka, onih probranih, dobrih, što ja volim. Pravih. Mojih narodnjaka, ovih sofisticiranih narodnjaka, do onih, do pop numera, do nekih tradicionala koje ćemo ja i moj bend onako, radi se na tome. I, što kažu, onako glancamo. I naravno do nekih standarda i svetskih. Malo Grčke, malo Italije, malo i My Way, što ste rekli. Aha, dobro. Znate zašto ste me podsjetili, Olja? Koincidencija je odlična. Zato što su rekli da bi bilo lepo da se zove Moj put. Znate, posle grupe Moj put i naziv koncerta mog u MTS dvorani, bivši dom sindikata u Beogradu, 11. decembra o 20 časova, zvaće se Moj put. Ivan Milinković sa Infusion bandom. A što je Infusion? Kažu, nek zvuči tako, svi razume, infuzija band, jer stvarno su kao infuzija. Jel da, kad zasviraju, to je to. Ne, verujte mi, mislim da ne ureknem, da ih ne ureknem, ali stvarno su sjajni muzičari. I nekako smo se skapirali, talasne dužine su tu i mislim da mi smo ekipa koja obećava. Da, znate šta, vi ste navikli publiku na kvalitet, vaš glas i sve ono što ste radili je zaista vrhunskog kvaliteta, tako da pa vidite, verovatno to očekuju svi sada od vas, jel da? To što ste i rekli, to je neki imperativ, verujte. Tako i je. I mislim, vi ste toga svesni i vi, da mora čovjek da bude na visini zadatka, a to je nešto što vam, kako ja kažem, ne da da zarđate, da se uhvati mahovina, nego jednostavno da budete na visini zadatka i ovaj posao jeste time autentični i dinamičan, zato što se vi svakog puta, svaki dolazak recimo u Niš kod mojih Nišlija, kod svih vas, ko dolazi na koncert, svaki put je novo dokazivanje. Svaki put. Tako da publika morate ne biti... ne prašta, jel? Kako? Ne prašta publika. Ne, da vam kažem, dobro, ima onih koji će da oproste, ali znate kako, učinite 100 puta, dobro je, ok, jednom samo ako nešto zafali, to se pamti. I onda je tim pre zadatak veći, ali to je dobro. To je dobro, radite na sebi i unapređujete se koliko možete. Ma meni se dopada što ne podlažete vi ovim trendovima. Vi držite do kvaliteta, tu mora i tekst da bude, mora i muzika da bude, mora sve da bude ispeglano. Da bi, pa iskreno, Olja, mislim, ja jednostavno i ovaj posao, muziku, kako kažu, kvalitet je jedna univerzalna kategorija i sve vremenska. Tako, ne zavisi od mode. Znači, ako je nešto kvalitetno, ono će biti kvalitetno i za 20-30 godina. Tim pre večeras koncert na kome sam gost i to je jedan lep povod na tvrđavi večeras od 20 časova. Evo, ja pozivam naravno ljude u ime moje koleginice, barda narodne muzike i, kažem, šumadijskog evergreena, velike, lepe Lukić, koja je mene pozvala da budem gost na koncertu i ovde večeras na tvrđavi. Sa nekoliko numera pevamo jedan duet, a i sa nekoliko numera ćemo biti i gosti, ja i još neki, i 27. septembra u MTS dvorani, bivši dom sindikata u Beogradu.
isto tako na Lepinom solističkom koncertu. Ja samo da kažem gledalcima, najbrži gledalac dobit će dve karte za večerašnji koncert. Ja sam čula u nekoj emisiji ste vi i Lepa Lukić gostovali i zapevali ste zajedno. Fantastično vam se slažu glasovi. Pa da, pa dobro, baš pevamo jedan duet. Nešto što je pevala sa Zokijem Kalezićem, eto i on je otišao pokojni Zoran Kalezić, pevali su, tako da je to... Ovo je jedan duet kojim će se vi posjetiti tog njihovog dueta, nje i Zorana Kalezića, tu sam sad ja sa njom. Uglavnom, čast je zaista lepi biti, što kaže ona, Miko, kako na meni, i znaš da ne zovem bilo koga. Drago mi je, naravno da sam počastovan i sa velikom radošću sam i došao. I naravno, evo već kada smo toliko godina i mi bili i ja ovde i znam puno, Niš je na neki način i moj grad, mislim da se ne lažemo, onda... Mi je drago i zadovoljstvo mi neka ovo bude uvertira, Olja, za neki moj budući solistički koncert, nastup ovde. Vidjet ćemo prostor i ako se ukaže prilika i zavisi od organizatora, ako bi želeo da napravi, da organizuje moj koncert, ja i moj bend i ekipa i ljudi koji su tu iz uprave, kako bi kažemo, PR, marketinga. Aha, dobro, šta sve već ide, dobro. Da ne opterećemo time. Uglavnom, nadam se, mislim da bi bilo lepo tamo, ja bih voleo da bude nešto posle Beograda. Znate kako, u svoj vremenu kad smo bili Beograd i Novi Sad, ono ranije, ono Spence i tako dalje, kažu Novosađeni, taman, teka je uvek Beograd prvo, pa Novi Sad drugi. I kad smo rekao, ajde sad ćemo sledeće godine prvo Novi Sad. Da promenimo, dobro. Je, sad me vi dođemo ko proba. Znači, nikako ne odgovara. Ne možu raditi. Obrni, okreni, ne odgovara. Tako da je to jednostavno, to su lepe stvari iz života, ovako anegdote. Mislim da će se... lepa prilika desiti, da će se nekako se utanačiti da možemo da gostujemo ovde ja i moj bend i da ponudim ono što Ivan nudi, na primer, nekog meseca na početku 24. godine. Pa dobro, album novi izašao je januara, je li tako? Izašao je u januaru, 19. januara, a 19. februara 23. Dobro, ja sam već je bio u februaru 20. u... kako se to kaže, da, kafe PGP-a u centru grada. Bila je promocija jako lepa, gde je bilo dosta kolega, bilo poznatih ljudi, ljudi sveta sedme sile. Jesam, da vam kažem, jesam. Znate kako, odlaskom iz grupe posle 30 godina nastao je jedan, rekao bih, vakum. Pre svega zbog toga što je naišla i ona pošast, ona korona, COVID, kako već. I nikome nije bilo dobro. Vi znate da smo mi bili prvo kao esnaf uslovljeni brojem ljudi. Tako je. Ako ti zavisiš od toga... Za tri čoveka da pevaš, tako je. Ne možeš da radiš. Automatski je to nešto što je napravilo jedan prekid dobar. Kod svih koji su radili i onda kad je to prošlo posle dve godine su nastavili, a ja nisam nastavio sa tim 30 godina, nego Ivan sam. Tako da je tim teže, ali okej. Svako od vas i od nas, ili tako, ljudi, složit ćete se, ima pravo na svoj neotuđivo pravo izbora privatnog, vašeg, ličnog, kao čoveka, kao ličnosti. Tako sam ja hteo, dok sam još prišao tu, malo nešto i sam da ponudim. 30 godina sam bio u grupi, ajde malo da ponudim je nešto drugačije i da vidim namerno, Olja, i pop i narodne, da vidim gde mi ljudi više veruju, gde sam im sugestivniji. I... Za sad su lepe reakcije. Kažem sad fenomenalne, dobro, ali... Nekad je dobro čuti malo i da vas zaboli. Uvek je dobro. Ja i uvek više volim da čujem lično ja, pa to zavisi. Zato što nema ulagivanja, nego neko ti želi dobro. A to se oseti dobra namera, ali se kaže pozitivna kritika. I to je jako dobro. Jer svi mi svesni sebe, ali nekako nekad bolje ljudi vide vas sa strane. Tako je, tako je. Skroz se sa vama slažem. Imamo nekoga na vezi. Dobar dan, ko je sa nama? Milan Cvetković. Nisam čula ime, ja se izvinjavam. Milan. Milan Cvetković. Da. Kako ste mi, Milane, danas? Dobro. Aha, volite Lepu Lukić? Da, ali više volim... Više volite Ivana Milinkovića, jel? Da. Dobro, pa moći ćete da ga čujete večeras. Ja mogu da čuje ovog pevača da se to govori za nešto. Nisam razumela. A da se to govori za pevača. Da se dogovorite sa pevačem? Da. Evo, recite. A ja hoću isto da pevam, pa malo...
A da vam da neki savjet, jel da? To hoćete da dobijete neki savjet. Pa ja ne znam da li će moći kratko je ovdje u Nišu danas, ali kad dođe na svoj solistički koncert, onda ćete vjerovatno... Da, bit će prilike da se vidimo i da duže, onda razmijemo par reči. Tako je. A u svakom slučaju, hvala vam puno što ste se javili. Dobili ste karte, dve karte za večerašnji koncert. Do 18 sati morate da ih podignete ovdje kod nas na televiziji Zona Plus, Dušanova 86. Sve sam rekla što je trebalo da kažem. Rekli ste da ste zadovoljni. Je li bilo teško ipak naći dobar tekst? Olja, jeste. To je proces, da vam kažem. Kada kažete 10 numera, evo jedna kratka digresija, onako rekao bih da u ovako, kako bih rekao, komprimujem. Tražite recimo prvo dobru pesmu, tekst. Morate bude dobro, tako je. Ako je tekst i muzika, ako nije tekst pa muzika ili muzika pa tekst, dobar aranžman, saradnici, studio, priprema, snimanje, koliko, recimo, desi se da se snima na 100, 120, 150 kanala, svaki kanal je jedan instrument. Tu su i čukalice razne, perkusije, razni instrumenti. Zato uvek zvuče puno ti studijski snimci, onda uživo gledaju da približe, pa ako je orkestar, da bude što više toga i što vernije. Znate? Mm-hmm. I onda na kraju pevanje, pilot snimak za njih da bi mogli da snimaju i sviraju, pa tek onda finalni snimak, pa onda se radi miks, pa producira. A gde je onda priprema, odabir lokacije za spot, pa snimanje spota, pa učesnika, glumaca, ne znam, skalamerija svih pratećih sadržaja, tehnike, od koja je sad, nema tu alfa i omega onoga. Tako da, je i to je sad samo jedna pesma. I to je proces jedan, pa onda puta 10. Pa kad kažu ljudi, jao, 4-5 godina puno nije, ljudi, verujte, kada prođe ti 4 godine, vama za jednu numeru da bi se temeljno radila treba nekoliko meseci. Onda je to jedan realan period. Tako da, nije lako, ali kad se radi, smatramo ozbiljno i dobro. Bili smo vredni, sa zadovoljstvom mogu da kažem. Da, dok je bilo ona korona 21. i 22. baš je bilo dosta i uključenja. Čak 20. i 21. putem Vibera, Skype-a u regionu. Imao sam sigurno 50-60 radiostanica, televizija, jutarnjih programa čitavog Balkana. Tako da je bilo jako, jako lepog interesovanja i čak kažu, evo, pesma dana, pesma nedelje, hit, ne znam, Ivane, da li Crna Gora, da li Bosna, da li evo, Sarajevo. Tako da, kaž bolan dođi da pravimo dernek. Sarajevo. Tako reko, kad me budete zvali o tom potom. Tako da, evo, polako su se stekli uslovi da lagano ulazimo i neku, nadam se, i moju aktivniju priču i sezonu. Dosta je se mirovalo. Mirovalo na javnom planu. No, da, to će sada krenuti. Kad krene decembra, ja verujem da će to krenuti. Nadam se. Tu imamo ovu moju Iku Seku koja kaže, vidjet ćeš i ti, ona prognozira nešto. Nekome, molim te, nemoj da licitiramo sa velikim prostorima. Polako. Kad ja kažem, to će biti. A za mnoge stvari je bilo upravo. Tako da, okej, neka budemo mi zdravi da radimo za one koji vole, koji prepoznaju, da bude lepo, da bude u atmosfera. Šta dalje poželeti? Pa dobro, uvijek je. Iskreno. Ja za atmosferu uopšte ne sumnjam to. Znam da je uvijek dobra atmosfera. Jako je gusto, Olja, gusto je sito. Ne, dobro, dobro. Gusto je sito. Moram da budem kriterijuma... Ali otkud je kvalitet, Ivane? Nije baš toliko, da vam kažem. Jeste gusto sito, ali baš zato što je gusto, to je i dobro. I uvijek ono što je najbolje, propadne. Verujte da ne ispadnem sitničar sad kao perfekcionista, pa on priča. Ne, ali istina. I kad sam bio u tim žirijima i tako dalje, kao neki mentor i neke te pevače i to pri nekim televizijama i probe sa njima i pripreme za takmičenje i tako dalje, zaista surovo sam realan. Ne, imamo mi talent. Imamo talent. Tako sam prema sebi, tako sam prema mom sinu. Ako želiš da čuješ, neću da sam da se petljam, ali ako me neko pita, onda ću biti iskren i otvoren. I tako i treba da se ne bi uljuljkivali ljudi. Znači, kako se kaže, činiš medveđu uslugu? Ne, reci, ukaži na nešto kada vidiš da ima šanse da od nekog bude nešto. Mi smo talentovana nacija. Jesmo. Mi smo pametan narod. Tako je. Samo da smo malo među sobom bolji, da se više slažemo i da jedni druge više poštujemo. Nama ne treba neki Jakahita ili neki Hans da dođe da bi njega više poštovao i da bi vodio, nego da mi poštujemo svoje, da poštujemo sebe međusobno. Nekako, kao uvek je kod nas ono iza brda je zelenija trava. A imamo toliko ljudi, znate, nema ekskluziviteta komšije. A on je komšije, viđam ga svaki dan. Za nekog, na primjer. A taj neko je genije.
Taj neko će u svetu biti danas, sutra poznat. Uspešan. Nego mi, kao da, ne znam, jednostavno, to nam fali. A imamo toliko kapaciteta i resursa kao narod, stvarno, evo, to... Dobro, ali ima ljudi koji se trude da to promene? Ima, da ima, kažem. Ima. Eto, i vi ovom pričom sada menjate stvari. Ja i ne želim, da, ja ne želim da ne defetizam, tipa ne valja ni ne. Nego samo da ponudimo i to da se prepozna šta je dobro. Tako je, da budemo svesni sebe i da cenimo svoje kvalitete. Pa, tako je. Sad govorim uopšteno, ne uopšteno aludiram, verujte, na sebe. Nego pričam kao sagovornik ovako, za uopšte neke kvalitetne stvari i pojave u društvu. Da li je to muzika, da li je sport? Evo u sportu šta se dešava poslednjih dana. Fantastično. Čudo za jednu zemlju od 6,5-7 miliona. Tako. Istina, nema šta, stvarno smo... I svi smo preponosni, zaista. Kako ne, uspehe naših. A gde su momci, devojke na olimpijadama, takmičenja u nauci, u matematici, fizici? Kapa dole. Tako. To su deca koje zaslužuju novine, naslovne strane. Tako je. To je to. Ja, evo, sad ću ja sebe da hvalim. Oni su svi bili ovde moji gosti, jer ja jako volim da te pametne mlade ljude ovde da predstavim ljudima i da vide da imamo zapravo i nešto drugo da ponudimo, a ne samo. Naravno. Ali kada sam mislila, nisam mislila da vas hvalim, ali mislila sam da vi jako vodite računa i o tekstu i o muzici i o aranžmanima, ali ne rade to vaše kolege, sve jesu beskreno talentovani, ali im nedostaje ta neka nit koja bi od njih napravila u tom smislu zvezdu. Zato šta je tu, ja mislim, Olja, posredi? Koliko neki od njih imaju načina da prepoznaju i kvalitet? Odabir numere, odabir teksta, odabir muzike, rad na numeri, dovoljno govori o vama i vašem preseku unutrašnjeg bića. Šta vi radite, kako živite muziku, kako je doživljavate i u kojoj ti vi dimenziji živite muzičkoj vi. I to najbolje govori o vama. Ali ima onih koji drugačije doživljavaju u pozitivnom, u sebi sve to i nose muziku, ali su podvođeni trendom. I kažu, ovo se traži, ok, ovo je super, ali ja ću ovo zbog toga i toga. Tako. Nekima uspe, nekima ne uspe, onda je to jedna, kako bi mi rekli, vi arena. Vi niste imali takve dileme? Arena? Pa ne. Ja, znate šta, ja i razmišljam o tome da bit će i nekih onako bržih numera, da imam i nešto baš onako u ritmu. Mm-hmm. Jer ovaj, to je tendenciozno, da bi ljudi imali nešto što je onako baš energetski i živo i... Ima i balade, ima lepih pokretnih pesama, ima i bržih, ali da bude nešto baš ultra brzo, ultra živo. Mm-hmm. Tako da ovaj, je to nešto što, čime se rukovodim. A šta je u modi? Mislim, imate ono kao, kako kaže, pile videlo da se ne pa diglo nogu, da je štiklu. Mm-hmm. Pa nikako je ne stoji štikla, pa ne vredi. Da, i malo tako drugačije kaže, ali je bez obrata, pa neću. Jeste, da. Tako je. Da. Morate znati šta ide uz vas i u šta vi idete. To je to, šta vam stoji? I gde vam ljudi više veruju? Gde ste vi, vi? E, to je to. I nema dalje filozofije. 10 pesama, koliko spota? Jeste uspeli nešto od toga? 7. Ovo, bravo. 7 spotova. Za pečat nije urađena i za pesmu Ocu i Jano Mori, koja je tradicional makedonski, koju sam ja i sa legendama pevao dugo, a i snimljena je u novoj verziji, nismo uradili. Ali dobro, to je možda, ako ne bude, prođe neko vreme, već taj period kritičan, da prođe veća izašla pesma, možda za njih neću ni uraditi spotove, ali dolaze neke numere koje su... Evo na Saboru, da pomenem, kad je bio Sabor RTS-a, Narodne muzike i Semusa, na RTS-u u aprilu mesecu, tu je Slavkovani kao moj autor pesme i to je malo dobio drugu nagradu za kompoziciju, ja sam dobio prvu nagradu za interpretaciju. To je jako lepo reći i ovaj pesma je jako lepa, divna balada. No, možda i za nju uradim, pitaju me ljudi, uradim ovaj jedan lep spot. Opet, je to isti... važno? Jel mora svaku pesmu da prati spot? Pa znate šta, ne mora. Ali nekako... Lakše se primi, jel? Sugestivnije. Mm-hmm. Kada ljudi vide priču, oni vole da priča bude opipljiva. Oni doživljavaju. A ima sad i ono, znate, slušam muziku, imaginacija, ostavljam vama na maštu. Mm-hmm. Ne morate da gledate pa da vas uokviri u to, u kalupi što vi vidite. Nego, slušate numeru i vi imate u glavi vaš spot. Mm-hmm. Svako ima svoj spot na istu temu. Mm-hmm. I to je dobro. Tako da, dobro, ali spotovi su današnje vreme i lepi su i bitni. I nekako pokazalo se, svi koji rade numere sa spotovima, da je daleko veća... Bolje, jel da? Daleko veća i posvećenost gledanost i tako dalje. Mhm.
Sada se i to meri. Nekada je bio broj prodatih ploča, sada je broj pregleda, ili da? Olja, u mnogo toga je sve se promenilo u ovo vreme. Neki ljudi neće, koji su nekog starog kova, neće da se podvedu ovim nekim novim trendovima i u pravu su. A oni na neki način i čuvaju ono što se zove esencija onoga štap i kanap. Konvencionalno na pravi način. Ne govorim u lošem, pežorativno, nego baš u afirmativnom smislu. Tako da ima sve svoje. Mislim da je to dobro, ali... Nekako i život je ciklus i krug. Tako je. Opet dolazimo kao i moda. Doći ćete opet na nešto što će biti... Pa evo, vratili smo se na vinil. Da. Tako je. Vinilci koji obožavaju to šta kao CD, sad kao flešer. To je bez veze. Ono je, pustiš pa šušti malo pa zagrebe. Ima život. Tako je, ima nekako dušu, čini se. Ili to mi sad, to jest ja iz onog perioda kada sam... Iskreno ima. Topao zvuk. Dobro, i koja je najveći broj pregleda? Koja je pesma sa najvećim brojem pregleda? Pa ovako, realno je izletela, bila zbog tog spota u koroni, Siva magla sa 700 i nešto, skoro 800.000 pregleda. A ja mislim, ne voli me zažalit ćeš da je onako oko 200.000, 200 i nešto. Znači, to su sve pregledi realni. Je li to Ikin favorit veše? Realni pregled, molim? Je li to Ikin favorit? Vaše Ike? Ike, moje Ivane. Ike, favorit, naravno. Ma zna ona. Ona je meni jedan, pored moje porodice, jedan dobar onako kritičar i ona kaže šta je dobro, šta nije, šta prolazi bolje, šta... Tako da, apsolutno, nešto je ona tu, nego jako cenim to i posebna dimenzija je odnos naš, stvarno. Ja bih se vama mogla do sutra da ćaskam, ali sve gledam na sad, zato što znam da mora da stignete. Moram da budem u pet na probi. Jedna emisija. Hvala vam na gostoprimstvu. Hvala i vama što ste došli, što ste našli vremena u celoj ovoj gužvi da se vratite i da se iščaskamo. Ja verujem tamo januara meseca kada bude solistički koncert. Nadam se. U Nišu da ćete doći, onako da ćemo malo duže. Nadam se. Znate kako kažu ljudi, pa i u Nišu sigurno, Ivane, nemoj samo januar, mnogi najduži mesec, govore finansijski. Aha, dobro. Ovo ono, pa šta znam. To je nekdo 8. marta, bilo bi lepo, jel? To bi bilo super. Jel da? Pa vidjet ćemo. Onako, baš se uklapate. Vidjet ćemo, evo, Olja, da vi budete neki vesnik toga, daj Bože. Evo, vidjet ćete. Hvala vam. U najavi. Hvala vam još jednom. I vama hvala mnogo što ste našli vremena i što ste sratili. Dakle, čuli ste, ja uživala u razgovoru, pretpostavljam da ste i vi muziku slušamo u nastavku, pa se vratite.